Pozdrav, drugari. Ajde, sačekamo par minuta da se uključi još par ljudi, ako ima ko. Večera su litije u Beogradu, pa verovatno su neki od vas na litijama. Ja sam planirao iskreno, ali nisam, eto, nisam otišao. Sačekamo još par minuta, da vidim da pristižu ljudi polako. Stiglo mi je skoro 10 pitanja. E sad vi razmislite ako nekog od vas možda interesuje nešto, pa ćemo to ćemo da odradimo na kraju, kad znači prođem kroz ova pitanja koje su mi stigle ranije. Da. Ajme još malo, bar da stigne do dvocifrenog broja sa brojem 2. Andy Manova, Aki. Pozdrav, Aki. Da. Pa ništa. Ajde da ne dužimo više, nego da krenem polako. Kaže, prvo pitanje je stiglo od Darka. Kaže, Svetozare, šta misliš o rack pull deadliftu kao zamena za konvencionalni deadlift? Da li je dobra vežba za izgradnju leđa? Kaže, radim stiff deadlift za ložu na treningu za noge, pa hoću da ufrlim rack pull za leđa da izgradim više dubinu. Kaže, a neću da radim konvencionalni deadlift zato što pola pokreta radi noge, a ostala, kaže, polovina leđa. Kaže, hoću da izolujem samo leđa. I to ti je, mislim, ispravno razmišljanje, apsolutno, da je rack pull mnogo bolje, znači ako hoćeš samo znači, da se fokusiraš na izgradnju leđa. E sad, što se tehnike samog izvođenja tiče, ono što ja radim, znači i kad treniram, znači kad radim svoj trening i kad treniram klijente, je da znači na rack pullu, znači samo da podežeš ispravnu visinu, znači od prilike sa koje visine ćeš vući tu šipku. Idealno bi bilo nekih, recimo, 3 do 4 cm ispod kolena. Znači, to ti je neka pozicija, naravno, zavisi to od mnogo drugih faktora, znači, ono, dužina trupa, dužina ruku, kod individualca, razumeš koliko, jednostavno, kako izgleda tvoje tijelo na kraju krajeva, ali mislim da je to neka, da kažeš, da ti 3 do 4 cm šipka bude ispod kolena, da bi to bila neka idealna početna tačka. E sad, ne bi bilo loše da uhvatiš malo širi hvat, kako bi znači imao bolju kontrakciju u samim latovima. Znači, pre samog početka pokreta ne bi bilo loše, znači da jako kontrakuješ latove i da odatle vučeš, znači, na gore i da ideš u što, znači, jaču kontrakciju. Idealna vežba za izgradnju leđa, mase, znači punoće i separacije na neki način, slobodno, znači, može da se radi, znači, definitivno i u toku faze priprema za takmičenje. Jedna od mojih omiljenih vežbi u zadnjih par godina, naročito u zadnjih par godina dok sam se pripremao za takmičenje, i mislim to je jedna od vežbi koja me stvarno pomogla da popravim svoje leđa, koje generalno mi uvek nisu bila jedna od jačih partija. To je bilo to, kaže. Drugo pitanje, kaže Srđan, kaže, pozdrav Tozo, imam jedno pitanje za tebe, odgledao sam live sa tobom i Sašom, jednom prilikom si rekao da si koristio trembolon u fazi priprema za takmičenje, pa me zanimaju doze koje si koristio. Da li bi preporučio jednom rekreativcu da ga koristi? Kaže, išao bih 300 do 500 mg uz 500 mg testa nedeljno, preko ne bih išao. Pa pazi, to koliko sam ja koristio, to apsolutno nema veze. Znači, ti kao neki rekreativac, ja ti iskreno ne bih nikad savjetovao da uzmeš trembolon, ali ako si ja to rešio da uzmeš, ne prelazi 300 mg, znači 100 mg svaki drugi dan, znači ponedeljak, sreda, petak, po 100 mg apsolutno više od toga ti ne treba, jer trembolon je preparat koji ti daje neku tvrdoću mišiću. I to je glavna stvar zbog čega se uzima tokom priprema za takmičenje. Ta tvrdoća najviše dolazi do izražaja kad si ti na nekih, hajde da kažeš, 4 do 6% masti, tad se upravo, znači, najbolje vidi ta tvrdoća zbog čega i uzimaš
taj trembolon. E sad, ako ti nisi u nekoj fazi priprema za takmičenje, već samo znači, uzimaš kao rekreativac, sumnjam da ćeš ti doći do toliko niskog procenta masti, tako da stvarno ne vidim zašto bi uzimao trembolon, ali kažem, ako si već rešio da uzmeš, moj savjet je da ne prelažeš 300 mg. Znači, možeš uz možda tih 500 mg testa koji si planirao da uzmeš, ja bih ti možda savjet da uzmeš čak i po 75 mg svaki drugi dan i da dodaš možda još nekih 50 do 75 mg nekog drugog anabolika, znači koji također neće da ti navuče vodu. To bi bilo to otprilike što se tog pitanja tiče. Kaže, sljedeće pitanje, Paolo kaže, postavio pitanje, kaže, pozdrav Tozo, hvala što si na live-u i što nesebično deliš, tako dalje. Kaže, imam jedno pitanje, pre otprilike dva mjeseca iskočilo mi je rame iz čašice, dislokacija, kaže, pri triceps ekstenziji bučicom. Znači, vjerojatno misli na ekstenziju iza glave. Kaže, doktor je predložio 40 dana mirovanja, no ja sam odlučio nakon 10 dana početi sa rehabilitacijom. Za sada je sve ok, vraćam se na pređašnju snagu postepeno. Kaže, zanima me tvoj savjet za sprečavanje iste ozlade u budućnosti, da ne moram na operaciju. Trudim se fokusirati se na romboide, trapezi, latove, hvala kralju. Hvala tebi na pitanju. Pa pazi ovako. Moje iskustvo, ono što ja znam i da se dešavalo dosta ljudi, znači u teretani koji su imali dislokaciju, znači ramena, da to kad se jednom desi, da postoji mogućnost uvijek da će opet da se desi. Glavna stvar kad se nešto tako desi je u suštini loša mobilnost i stabilnost, znači ramenog zgloba. U suštini u čemu je problem? Eto recimo kažemo radiš ekstenziju iza glave. Šta znači? Znači, ako ti ne možeš da držiš ruku u toj poziciji, šta to znači? Znači, da imaš verovatno previše krute latove i to ti je moj neki savjet, da se znači prvenstveno fokusiraš, znači, da dobiješ malo veću fleksibilnost i mobilnost najpre latova, a naravno posle i deltoida, naročito te prednje strane. Kad popraviš tu, znači, fleksibilnost i mobilnost, ne bi bilo loše ni da radiš neke stabilizaciju na vežbe, znači koje ne bi generalno radio sa tegovima, nego bi radio sa nekim možda gumama i trakama i slične stvari, eto možda mi se javiš, znači opet pošalji mi poruku DM, pa ću otprilike ti pošaljem par nekih videa, nekih zanimljivih vežbica koje bi mogao onako da radiš možda dva do tri puta nedeljno, čisto pogodiš te male mišićne partije koje ti pomažu stabilnosti, znači ramena, a na kraju mogu da ti pokažem i šta da radiš, znači koje su najbolje stvari za mobilnost ramena i latova definitivno. Još jedna stvar koju bih ja tu preporučio svima, sami pada na pamet, znači kad je u pitanju ta mobilnost leđa, naročito pored istezanja, ne bi bilo loše da svi imate po jedan kući onaj foam roller ili ti roller. To ne košta više od, ne znam, 1000-1500 dinara, a stvarno je mnogo dobra stvar, znači može da se, znači stvarno da se odradi skoro kao da imate neku ozbiljnu masažu kod nekog terapeuta generalno, znači možete raditi gluteuse, kvadricepse, zadnju ložu, leđa i stvarno vrhunski gađa, tako da, eto, to je jedna stvar koju bi ja svima preporučio, znači da svako ima ko ozbiljno vežbu teretani, jedan foam roller kući, ja imam svako i duže godine unazad, iako ne vežbam toliko ozbiljno kao što sam nekad. Kaže, sljedeće pitanje, pita Nenad. Kaže, imam bolove u kvadricepsu kad radim noge. Kaže, nije ni bol, nego nekako čudesan osjećaj dok izvodim vežbe. Kaže, inače sam dugogodišnji vežbač, rekreativac. Pa kad kažeš čudesan osjećaj, ne znam konkretno na šta misliš, ali šta može da bude problem? Ajde, prvo da krenemo recimo od toga kakav je tvoj način života. Znači, možda radiš previše kardije, pa kad dođeš da radiš trening, da se ti noge, znači, previše umore jednostavno, ili možda stojiš previše, ili možda, znači, jednostavno ne dolaziš na trening dovoljno odmora, kako bih rekao, za taj trening. Sa druge strane, nedostatak minerala, konkretno sodijuma, odnosno natrijuma, kod nas se kaže natrijum, ne sodijum, i potasijum, odnosno, kako se kaže, kalijum. Tako da ne bi bilo loše možda da pre treninga pojedeš, eto, recimo, pola banane i možda čak jednu manju bananu, da možda pojačaš unos soli, eto, unesi, da kažeš, i gram soli pre trening, popi pola litre vode i onda kreni da treniraš i jednostavno nekad ta dehidracija, jednostavno, i suvoća, praznoća u mišiću, jednostavno, ne prijeti.
ne prija ti, jednostavno kreneš da radiš i ne osjećaš pumpu, ne osjećaš krvotok, nego samo taj osjećaj verovatno koji ti imaš, a to je kao da te neko nešto pecki, da te nešto peče u mišiću, to je samo klasična dehidracija, to znači to ti je moj savjet. Probaj, znači malo više vode, unosa vode, malo više soli, možda bananu i naravno nemoj da stresiraš noge dan, dva pre nego što treniraš te noge, u smislu nemoj da stojiš predugo, nemoj da radiš previše kardija dan, dva pre nego što radiš noge. Eto, to je to. Kaže sljedeće pitanje, Aleksa, kaže, pozdrav Svetozare, može pitanje, samo čovjek koji prodaje steroide, kaže, mi je rekao da ima navar 8/10. E sad, ja ga nisam najbolje ukapirao šta to znači, pa ako bi mogli možda da nam pomognete da shvatim. Eto, pazi, drago mi je što, eto, klasičan primjer neko ko nije dugo u tome i koji se ne razume generalno u preparate, u hemiju konkretno, pa eto, pita. I to bi savjetovao svima vama koji ste, da kažeš, rekreativci, koji nemate iskustva sa tim, kad nešto vam nije jasno, pitajte, ne morate mene, bilo koga ko se razume u to, na više različitih strana, znači da znate o čemu se radi. Kaže, navar 8/10, ko što mu je taj lik napitao, ja apsolutno to ne znam šta znači. Vjerojatno je možda i neka greška dok je kucao poruku. A navar je odlična stvar, znači za neko ko je rekreativac možda i želi da napravi neki iskorak, znači da možda uzme to neki uzbiljniji preparat, to je definitivno apsolutno najbolji preparat koji može da se uzme. Ja bi ti, eto, druže, savjetu da ga ti pitaš konkretno njega šta je on mislio kad je napisao 8/10, pa kad ti on odgovori možeš opet da mi se javiš, pa ću, eto, možda ti pomogne malo detaljnije šta, kad i koliko. Ali generalno navar ide, znači, u tabletama od 10 i od 50 miligrama. Za nekog rekreativca ne bi trebalo, znači više, ja mislim, od 50 mg, to bi bilo apsolutno neki maksimum da se uzima, ali definitivno početna doza bi bila nekih 20 mg. Ali kažem, Aleksa, znači opet pitaj tog koga si već pitao i šta je mislio kad ti je rekao 8/10, pa mi javi, pa eto, čisto da ti možda pomognem ako ti bude bila potrebna pomoć u budućnosti. Kaže sljedeće pitanje, Ivan. Kaže, to su svaka čast što deliš svoje iskustvo sa nama na live-u. Nisam stigao da pitam prošli put. Kaže, da podelim svoje iskustvo što se tiče energije napretka kao vegan. I kad si jeo meso, kaže, to je način ishrane kad si bio u profi bodybuildingu. I zanima me, pošto ja postim, kad se posti na vodi, koji su ti namirnice glavne kao izvor proteina? Verovatno soja, tofu, sir, pasulj, grašak, sočivo, boranija. I ako sam nešto izostavio, slobodno dodaj. Hvala i svaka čast na radu, samo napred, tako dalje. Hvala i tebi što pišeš, hvala na pitanju. Kaže, što se moje iskrene tiče, pre nego što se bavio bodybuildingom, klasična, znači, visokoproteinska ishrana, hidrati po potrebi, masti 50 do 100 grama, dnevno, zavisi, znači, od faze priprema za takmičenje, od proteina sam, od mesa sam jeo najčešće piletinu, junetinu, kako se bližila faza takmičenju, ubacio sam više neke bele ribe i to je, kad sam prestao se takmičim, onda sam krenuo da budem vegan i to sam radio neko duže vreme. U početku sam vodio računa što se unosa proteina tiče, jeo sam dosta tofu, soju nisam, iskreno konkretno soju kao soju, ali sam video da mi jednostavno tofu ne prija. Ne prija ni mom stomaku, ne prija mi ni kako mi raspoloženje nekako stvara. Jednostavno, previše sam bio umoran svaki put kad sam jeo tofu. Kada mi je više neko crplo neku energiju, sam taj proces varenja. Tako da tofu sam u početku uzimao, naročito dok sam živio u Americi, ali sad kako sam došao u Srbiju, ja mislim da nisam jeo tofu ni jednom. Tako da glavne stvari koje ja jedem jesu definitivno pirinač, pasulj. Evo sad, pošto je, znači, leto, imam puno različitog povrća, znači to mi se jedem što više svežeg povrća, jedem voće i apsolutno ne brojim kalorije. E sad, ja tebi to ne bi savjetao ako si neko ko hoće, znači ozbiljnije možda da vežba i da i dalje održava neki procenat masti. Ali generalno, što se proteina tiče, pa probaj, eto, za početak neki pasulj i grašak, uz naravno malo veći unos ugljenih hidrata, recimo kroz pirinač, kroz možda kinovo isto jako dobra, jer je, pored što ima dobre hidrate, ima i visok sadržaj proteina. Eto, znači, to bi ti bio moj neki savjet. E sad,
što se napretka tiče, nema šanse da napreduješ. Jednostavno, ako si neko ko jede meso kad ne postiš, a kreneš da postiš i onda izbaciš meso, možeš samo da nazaduješ i u snazi, i u punoći, i u veličini, i u svemu. Tako da nemoj da očekuješ da ćeš da napraviš neki napredak, ali eto, bar se trudi, znači, da održiš to što si gradio, znači, između postova. Sa druge strane, trening, moraš da smanjiš trening. Znači, obim treninga, intenzitet treninga, znači, mora da ide dole neki 20-30%, jednostavno, jer tvoje tijelo nema niti dovoljno energije, niti dovoljno, znači, kasnije aminokiselina, znači, da se oporavi od dugih obimnih intenzivnih treninga. Eto, to ti je to. Kaže, sljedeće pitanje, Nemanja, neću joj kažem prezime, za malo. Kaže, po tebi najbolji bodybuilder svih vremena, kaže, verovatno je Roni, zanima me koje godine on po tebi izgledao najbolji, veliki pozdrav. Pa kaže, najbolji bodybuilder svih vremena. Pa definitivno Roni Coleman, to ja mislim da bi se svako složio s tim kogod prati bodybuilding. Najbolji Roni Coleman, pa ne znam, možda 99. godine, 2003. isto je bio ogroman, ali još nekako nije imao onu stomačinu kako je imao kasnije. Ali generalno, apsolutno bi svakako se bavio ozbiljnom bodybuildingom i ko ozbiljno prati istoriju bodybuildinga će se složiti da je Roni Coleman nešto što nikad niko pre toga nije video i verovatno nećemo vidjeti u skorije vreme nekog takvog poput njega. Eto. Još jedno pitanje, kaže Jovan. Kaže, pitanje, koji split preporučuješ da se radi ako se trenira 4 puta nedeljno za vežbača, rekreativca, ukoliko je cilj dobijanje na masi? Pa, eto, baš dobro pitanje. 4 puta nedeljno znači dobijanje na masi. Pa pazi, nije toliko nije bitan sam split koliko je bitan, znači, način samog treninga i samog izvođenja vežbi. Definitivno nemoj da radiš previše obiman trening, to je kao prvo. A kao drugo, ono što si mu u stvari pitao, kakav split bi radio, pa ajde recimo ovako, radio bi jedan trening leđa, jedan trening bi radio noge, jedan trening bi radio grudi i prednje rame i biceps, radio bi grudi i biceps, a posljednji četvrti trening bi radio ramena i triceps i trapez. Tako da eto, to bi možda bio neki, da kažeš, osnovni trening, kao što rade vjerojatno i svi kad je u pitanju, znači 4 puta nedeljno split system. E sad, ne bi bilo možda ni loše da se proba, recimo se radi jedan trening za noge, pa onda radimo jedan trening pull, jedan trening radimo push, i onda onaj četvrti trening da se fokusiramo samo na gornji deo tela, to jest na one partije koje želimo da popravimo. Recimo, ako radimo, radili smo već pull, ali znači teli bismo malo da popravimo, ne znam, latove, udarimo jednu vežbu za latove, možda malo zadnje rame i teli bismo eto možda malo biceps. Tako da eto, to isto ne bi bio jedan od loših principa kad je u pitanju 4 treninga nedeljno. Ali opet, kao što sam malo pre rekao, znači nije ni toliko do samog split sistema koliko je do načina izvođenja i sve ono, znači kako radimo, sa kakvim fokusom i sa kakvim intenzitetom radimo svaku vežbu koju radimo. Eto, to je to. Nema više pitanja ovdje kod mene. Jel imate vi neko pitanje? Ako imate, slobodno pucajte. Vidio sam malo pre da nešto stiglo. Samo da scrollujem, da vratim gdje je to bilo. Samo malo. Pozdrav. Pozdrav Kržanoviću. Jagodina Open. Pozdrav Peđa. Pozdrav Luka, pozdrav drugari, hvala vam što pratite, nadam se da ste čuli nešto pametno. Kaže, pozdrav Tozo, hvala što deliš savete, svoje dugogodišnje znanje, kako su tvoje iskustva sa masteronom i u predtakmičarskom periodu i neka doza. Zanima me još šta misliš o peptidima, rade li šta. Pa što se masterona tiče, apsolutno je odlična stvar u fazi priprema za takmičenje. 100 mg, ponedjeljak, sreda, petak, apsolutno dovoljno, apsolutno ti ne treba više, jer će upravo te, da kažeš, neke manje doze da ti daju upravo ono što ti treba. Sad ne znam konkretno više o tebi, znači, da li si u klasik bodybuildingu, da li si u teškoj kategoriji, ali generalno mislim da u kojoj god da si kategoriji, naravno, jer ćeš uzimati druge neke stvari u fazi priprema za takmičenje, tako da, znači, eto, 3 puta nedeljno, po 100 mg svaki put, ovo bi ti bila neka idealna doza.
Što se tiče pitanja za o peptidima, ja stvarno nemam nikakva iskustva sa peptidima, iako vidim da danas svi živi koriste te peptidi, svi ih stvarno hvale, ja nažalost nemam nikakva iskustva, tamo gde sam ja, gde mene moj put vodio, gde sam ja trenirao i sa kakvim se ljudima ja sretao, oni stvarno nikad, od njih niko nije uzimao to, tako da stvarno ne znam šta da vam kažem, tako da, eto. Probajte, ne znam šta vam kažem, možete nađete nekog ko je možda koristio, pa sa njim se posavetujte. To je to, ne znam da li ima, nema više pitanja, kaže Serge from Arrowhead, hey Serge. Da. Pa eto, to je to, nema više pitanja, ja sad čekam možda još par minuta, aha. Kaže, mišljenje o bugarskom tribulusu. Pa pazi, ja sam bugarski tribulus uzimao uvek u fazi, znači kad sam radio PCT, znači nakon kure sa steroidima, znači u fazi oporavka samog mog primjenog testosterona, i moram da priznam da nikad ja lično nisam osjećao neke prevelike razlike. Iako znam da neki drugi možda i jesu. E sad, ako uzimaš možda da bi stimulisao, ako si neki rekreativac koji nikad nikakve preparate nije uzimao, hoćeš samo malo da stimulišeš proizvodnju prirodnog testosterona, moj ti je savjet da probaš. Mislim, ne možeš da pogrešiš tim, nema neke sad, da kažeš, side effects, u smislu da će nešto loše da ti se desi. Uzmi, probaj. E sad, ako si bio na nekim ozbiljnim preparatima, nekoj hemiji, hoćeš da uradiš PCT, apsolutno nemoj da trošiš pare ni vreme na to, nego uradi onako PCT sa HCG-om kako se stvarno radi, znači uopšte nemoj da razmišljaš o tribulusu kad je u pitanju post-cycle terapiji. Eto, to je to. Kaže Marko, pozdrav Tozo, mišljenje o primobolanu i kombinaciji primobolana uz masteron i test na pripremama. Pazi, odlična kombinacija, apsolutno odlična, znači primobolan, masteron i testosteron, verovatno propionat, da, odlična kombinacija. I sad, pošto uzimaš i primobolan i masteron, ne možeš da preteruješ, naravno, ne znam o kome se radi, ne znam koliko si veliki, koliko imaš kila, koliko si iskusan u svemu tome, koliko si kure imao iza sebe generalno, ali to ti je odlična kombinacija. Možda bi, eto, samo mogao da ubaciš još malo nekog vinstrola, samo da to očvrsne. I naravno, eto, to sam malo pre zaboravio da kažem, kad me, ko me je pitao vezano za, zašto su me pitali za primobolan i za trembolan, sve injekcije mora da se prekinu pre takmičenja. I to da se, recimo, ako je takmičenje u subotu, znači bar jedno 6-7 dana pred takmičenje mora da se prekine sa svim injekcijama. I znači da se ostane samo na tabletama. To je jedna od stvari koje, ne znam koliko ovde se radi, sumnjam da iko radi, ali generalno mora da se prekine da bi jednostavno, iako su to neki možda preparati koji ne navlače vodu, definitivno će uticati na samu formu i da će i to malo vode koje ima u telu, znači usled uzimanja tih preparata, izaći, da ćete imati mnogo bolji znači izgled na samom takmičenju, suvlji i tvrđi, znači ako na vreme prekinete sa preparatima, znači da i dalje ostanu u vama, da vam daju te rezultate zbog kojih ste ih uzimali, ali da vam jednostavno ne zamagle formu i da jednostavno mora da se prekine par dana pre takmičenja. Eto, to je to. Jel ima još pitanja? Čekamo još minut, ako nema nijedno pitanje, završavamo. Da. Nema pitanja. Dobro. Ništa onda. Hvala vam, drugari, hvala vam što pratite. Evo, ovo je već 5. i 6. live po redu. Nadam se da ste čuli nešto pametno, nešto što vam je možda, eto, reklo nešto što niste znali, da ste dobili možda odgovor na neko vaše pitanje. Šaljite pitanje dalje, znači ne morate da čekate sledeću nedelju, već šaljite pitanje i danas, sutra, kad god hoćete, pa se vidimo opet sledeće nedelje, otprilike u isto vreme. Hvala puno i pozdrav. Ćao.